I ponovljeni izbori, kao što smo rekli, nisu ništa promenili. SNS i SPS i dalje imaju većinu, tesnu, u Beogradu. A ko je platio ceh spuštenog cenzusa i da li je sada izvesnije da će stari partneri ponovo napraviti vladu ili je možda bolje postaviti pitanje kada će se to dogoditi? O tome i o ostalim temama iz današnje štampe razgovaramo sa Zoranom Ostojićem, urednikom portala Naši u svetu i Goranom Petronijevićem, advokatom. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Kada Darko Glišić iz SNS-a kaže da njegova stranka sa partnerima ima većinu u Skupštini, šta to znači? Je li to znači da su naprednjaci oprostili grehe socijalistima? Ako ih je bilo? Ne znam da li to znači, ali po svojoj prilici to znači da će Šapić verovatno biti gradonačelnik neko vreme. Umesto privremenog organa koji bi upravljao gradom do tih izbora, oko kojih očigledno postoji dogovor između predsjednika najveće partije na vlasti i sad ne znam da li je Đilas prvi, jeste, da li je, da. Možemo i o tome da pričamo. Pa dobro, to ne znam, ne može po onome što su oni dogovorili. Nemamo brojeve, ali... Jeste, jeste, ali to znači da će, da neće, kao što bi u privremenom organu bilo, biti svi koji su u Skupštini grada, nego će biti verovatno socijalisti i SNS, s tim što, ako sam dobro razumeo, socijalisti neće biti ta većina u Skupštini grada ako ne budu u vladi. Tako da, to je ipak nekakva vezana trgovina. Vidjet ćemo šta će biti. Pa, sada, pošto je Vučić rekao da neće da se uvodi sankcije Rusiji, pošto odustajemo od evropskih integracija, verovatno ima mesta za socijaliste u vladi Srbije. Pa, odustajemo od evropskih integracija. Pa, to je rekao Vučić u Financial Timesu pre neki dan. I... Dobro, šta sad to znači? To znači da socijalisti mogu da budu u vladi, anti-evropsku vladu, to prirodno je da budu socijalisti. Dobro. A zbog čega smo mi stalno posle izbora, pa doduše i malo i pre izbora, ali posle izbora se to mnogo pojačalo, postavljali pitanje da li će socijalisti ući u vladu? Pa to treba pitati naravno njihove koalicijalne partnere. Lično mislim da je sa Zapada pošao jedan trend upravo ome o čemu gospodin Ostojić govori, da su socijalisti na neki način, da kažem, obeleženi kao nekakva politička opcija ili ideološka opcija koja je bliža nekakvim proruskim ili istočnim varijantama i da je to možda bio jedan od razloga zbog čega su socijaliste hteli da istisnu iz ove vlade ili iz uopšte bilo kakve kombinacije za ulazak u vladu. Ja ne vidim drugog razloga. U principu, dosadašnja koalicija je funkcionisala, ona je očigledno na ovim izborima, gledajući većinu i na republičkom, a i na gradskom nivou, što je najvažnije, ja vidim i na lokalnim nivoima gde su održani izbori, dobila tu većinu, ne vidim razloga da je ne funkcioniše i nadalje, odnosno da se ne formira vlast u tom nivou. Naravno, sve kombinacije su moguće, postizborna priča je dosta uvek, se razlikuje od one predizborne, ali ovo što sad liči, to jeste s tim što se ne bih složio, naravno, da to automatski znači i odustanak od evropskih integracija za koje smo, za koje, naravno, ja odmah kažem da nisam, ali vlast jeste, i SNS jeste, i SPS jeste, i SPS upravo, i SPS jeste i u onom periodu kada je bila u koaliciji i sa Demokratskom strankom, sa DSS-om i sa liberalima i tako dalje i tako dalje. Znači oni taj proevropski kurs nikada nisu promijenili. Dobro, podržavali ste u jednom periodu, ili tako? Ne, nismo. Znači vi ste bili u opoziciji stalno, ili? Apsolutno, ljuta opozicija, Tadić je volio. Ja volim kad je neko stalno opozicija. Pa, kako stalno? Bili smo, kad je liberalno-demokratska partija, ja inače nisam... A dobro, bili ste sa demokratom u vlasti, tako bilo? Nije. Ne. U republičkoj? Da. A u gradskoj? U gradskoj, da. A da, u gradskoj, da. U gradskoj, da. E, dobro, sad kad ste vi rekli... Ali odgovor na pitanje zašto je socijalistička partija, osim ovoga,
što je rečeno, bilo je i onaj govor Vučića u izbornoj noći. Jeste, kad ih nije pomenuo, kad je rekao da... Pa se nije javio, pominjao Mađare i tako dalje. Ovom Dačiću. Jeste, znači to je bilo, a nešto su međuvremeno promenilo od te izborne noći do intervjua Financial Timesu. Šta? Ne znam. To treba da kaže Vučić. A dobro, i sad mi nešto ne vidimo mnogo socijalista, kao da su u medijskoj i legali. Nikodijević je juče rekao da ove dve stranke imaju apsolutnu većinu u gradu, da su zadovoljni rezultatom u Beogradu. I sad zaista, mogu li oni biti zadovoljni ako se uzme računica od tih 56 odbornika? Ne mogu, zato što je teško upravljati gradom sa tako tankom većinom. Zato verujem da ono što su, o čemu su razgovarali Vučić i Đilas, da će se desiti. Kad? Ne znam, ali... Šta je bilo rečeno? Decembar i mart? To je pominjeno. Pa ako... Kao neki rok. Jeste, ali sad tu faktički taj dogovor, ne samo što je napravio haos u opoziciji, zato što oni koji su jedva prešli 3%, to su dve liste, govorim u gradu, oni verovatno nisu za ponavljanje izbora. Tako da će sada među opozicijom biti oni koji su za ponavljanje izbora i oni koji nisu za ponavljanje izbora. Ali bez obzira na to, opet se vraćamo na 56, samo jedan više od većine, to jest 110-56, teško je upravljati tim takvom malom i imat ćemo izbore, sigurno. E, dobro, ali... Kad, ne znam. Makar za 4 godine. Pa ne, a ne verujem da može da izdrži 4 godine, posebno ako su pričali... A može sa ovih 56 da se gura 4 godine? Znate šta, mi smo se ovdje malo razmazili ili navikli smo se na te komotnije većine u ovom nekom proteklom periodu našem. A jesmo kad Vučić posljednjih 10 godina ima većinu... I ne samo Vučić, nego setite se i vladavine Demokratske stranke i ovdje u Beogradu bila komotna većina. I, znate, upravljati jednim gradom, jednim velikim gradom, to je jedna ozbiljna infrastruktura u svakom pogledu, može se naravno sa političkom većinom. Jedino tako se i formira vlast. Mi smo sada napravili jedan otklon od toga u smislu da smo se na neki način, da se vlasti razmazile komotnim većinama. Većina je većina, većina je i 56. Naravno, naravno da postoje određeni ograničavajući faktor. Pa jes treba donesti neku važnu odluku, ne jedan se razboleo. I ne može da se... Pa što pa... A ne pa može. Pa nikad ne mogu baš tako svi da dođu. Čekajte, ako se jedan razboli ili ne daj Bože ne može da funkcionira, se desi nešto da se potpuno spreči njegova mogućnost, da se da dolazi do sukcesije njegove sa liste, sa sljedećim poslanim, odnosno odbornikom, tako da to nije sporno. Ne mislim da se razboleo trajno, nego tog dana kada treba da se donese neka važna odluka, čovjek stvarno bolestan. Dobro, ja pretpostavljam da vi mislite na jednu stvar koja je kod nas na ovom prostoru Balkana nekako uobičajena, a to je mogućnost da jedan, dva ili tri čoveka mogu da se uz određene motive, da kažem, navedu na ovako nešto. Ili je nešto tražio, pa nije dobio, pa se naljutio. To naravno nikada nije isključeno, ali mi moramo da se navikamo da je većina većina, čak i tesna većina. Pa dobro, je... I da vlast funkcioniše i sa tesnom većinom. Cvetkovićeva vlada, govorim o republičkoj. Ja čak mislim da je to korist. 2008. 2012. ona je vladala sa 1 ili 2 poslanika više, ali izdržala 4 godine. To ćemo sad vidjeti kad se bude formirala ova republička vlada. Zato što, koliko sam računao, koalicija oko SNS ima 120 poslanika, ali sam SNS ima 99. Znači, njima će trebati još 6 da bi bili kod Cvetkovića ova vlada. 120. Ako svi ovi u toj koaliciji, kako da kažem, slede ovaj kurs, jel, pazite, tamo je i Vulin i Vuk Drašković. Sumnjam da sad ako se krene napuštanje evropskog puta, da će ona dva Vukova baš biti srećna da glasaju za to. Ili ako se uvedu sankcije Rusiji i ne odustanemo od evropskog puta, da će Vulinova, ne znam koliko ima, dva, biti za to. Ali, Bože moj, tražili ste, gledajte. Ali dobro, da li će Mađari biti za napuštanje, na primjer, 6 poslanika za nekakvu antievropsku vladu? Da.
Svako ima svoj razlik da bude ili da ne bude. Pa to je politika. I to matematika je vrlo jasna. Ali hoću samo da malo pre izbjegli ste mi kad ste rekli ne mislite da je se odustalo od eurointegracija, iako vi niste. I vi ste u ovih 35% po novim istraživanjima, je li tako? Ne znam koliko su ta najma istraživanja. 35 kažu da nije. Ne, pardon. 35 je za prvi, samo 35 je posto glasalo da je za eurointegracije. Baš sam hteo da vas ispravim, ali koje vidjet ću, možda imate neke nove podatke. I nije slučajno što je to plasirano. Znate šta, ako hoćete mogu da vam objasnim zbog čega, ali vrlo kratko, naravno. To sam vas pitao. Moj stav u Evropskom uniji nije pozitivan. Evropska ideja ujedinjene Evrope je veoma stara ideja, lepa ideja, dobra ideja, korisna ideja i tako dalje. Naravno, ideja koja može da se realizuje. Ali koncept Evropske unije koja je zasnovana na neoliberalnom globalističkom sistemu je neodrživ. Koncept ujedinjene Evrope na suverenističkom modelu je održiv. I takav koncept treba i Evropi, a naravno i nama koji smo sastavni deo ovog nesrećnog Balkana, koji je opet sastavni deo te Evrope. Samo je u tome razlika i ništa drugo. E, dobro. I sad, lepo rekao ste, vrlo je interesantno da je sad to plasirano. I kad je Đilas se našao sa Vučićem, Vučić sa Đilasom, to je izazvalo velike polemike, reakcije burne, oštre s nekih strana. Pa više u opoziciji, manje na vlasti. U opoziciji, da, da. Pa dobro, malo je vi na vlasti bilo. Ja sam čitao neku izjavu Vulina gde je pomenuo žute lopove ili tako nešto. I dobro. Ja bi to razumeo kao kritiku Vučića što se sreo sa žutim lopovima. Dobro. A šta vi kažete da je bila svrha tog sastanka? Pa da se prevaziđe ta kriza, u tom trenutku bilo je 55 u gradu. Dobro. Da li je samo to? Pa stvarno ne znam, nisam im držao sveću, ali držim da... A dobro, niko nam nije od nas držao, ali znate, vi... Pa nemoguće da nisu pričali i o nekim drugim stvarima, kao što je republička vlada, usmerenje, dalje usmerenje Srbije, jer prosto ako, kako da kažem, mi imamo, evo, imamo, na zlojici imamo različno mišljenje, ja mislim da je evropski put Srbije normalan, pustite vi te suverenističke Kurtijeve priče, i Kurti je suverenista kao što su i ovi naši suverenisti, samo on je albanski suverenista, ovo su srpski. Ali Le Pen je Francuska. Ako, mi ćemo možda i pričati kako mi i dalje hoćemo u Evropsku uniju, ali ako ne uvedemo sankcije Rusije posle 24. septembra i invazije i agresije Putina na Ukrajinu. Kog septembra, februara? Februara, izvinjam se. Stalno pominjem taj septembar, a februar. Slede neke stvari koje slede, to je povlačenje stranog kapitala, ostanak ljudi, bar 200.000 u prvom trenutku bez posla, kad su otišli iz Rusije, velike firme. Koje je veliko tržište. Veliko tržište, velike pare pravili, pa su i otišli. Što ne bi otišli iz Srbije. Do raznih stvari. Možda ćemo mi imati, kako da kažem, jeftin gas i naftu, samo ne znam kako će da dođe ta nafta. Jer, ne zaboravite, samo privremeno je dozvoljen ulazak nafte ovim jugoslovenskim naftovodom s Krka, dok mi ne rešimo većinsko vlasništvo na našom naftnom kompanijom. Možda ćemo imati jeftin gas, ali on dolazi preko Bugarske ili preko Ukrajine. Da li će stići do nas? Na kraju krajeva, ne zaboravite, ako mi odustanemo od... A mi imamo status kandidata i jedina smo takva zemlja koja nije uvela sankcije Rusiji, verujem da ćemo ponovo morati u redove pred ambasadama za vize. To je sve za nekoga srpski interes, za mene nije, ali ako većina misli da je to srpski interes, Bože moj, tako će biti. E, dobro. I sad da ne bi gledali to što je bilo i pre 2009. kad smo čekali u redovima za vize i sve znamo šta smo prošli, iako smo mi kratkog pamćenja, ali znamo šta smo prošli. Dobro, šta vredi, možda neki ne znaju, ovi mlađi ne znaju. Pa evo, podsjećamo. Mi da se podsjetimo, a oni da vide kako je to kad se brani interes. Možda nekad ne bi bilo loše ni da osete. Pa da. Pa da, ali kako vidim, ide u tom pravcu. Dobro. I brojni sagovornici ovde koji su bili, koji su prošli, svako je imao
neku svoju matematiku i neko svoje viđenje šta bi sad trebalo da bude. I sad ovo kad je bilo ovo zatišje sa socijalistima, mnogi su govorili, e pa to je jasan znak da ćemo mi ipak uvesti sankcije Rusiji, da će ta nova vlada morati da ubrzano krene tim proevropskim putem, da se to ubrza. Još su stizala i ova ohrabrenja kada Escobar kaže što pre primiti Balkan, zemlje Zapadnog Balkana, pa su mnogi govorili da je između ostalog i to što se sastao Vučić sa Đilasom bilo to da ta vlada treba nove koalicione partnere u Nemanjinoj i da zbog toga što moraju da se uvedu sankcije i nastavi se slediti taj put ka Evropskoj uniji, to će biti teško sa socijalistima. Da li vi možete da vidite sutra u vladi kadrove Dragana Đilasa, kadrove naprednjaka i koga još eventualno? Pa da, izvinite, čak je bila i priča da su ovi izbori što se ponavljaju, da će to ići na ruku, da i Tadić pređe cenzus, pa da to bude eto takva ta koalicija koja neće imati kočnice ka evrointegracijama. Svašta sam znači. Govorite samo o gradskoj vladi ili republičkoj? Ne, govori o republičkoj vladi. A o republičkoj, izvinjam se. A Tadić je bio da pređe u gradu, kako bi bilo lakše formirati vlast. Jer on nije blizu bio. Da, pređe Tadić, pa da Đilasovi, Jeremićevi, Boškovi, Milicini naprave zajedno. Ne, može sad svi. Tako bi bilo. Aha, možda socijalisti. Možda socijalist. Kombinacija koja može. Koja bi bila najbezbolnija? Kad budemo videli kakva je vlada... Ajmo prvo o Republici sad pričamo, pa ćemo o gradu. Pa to je važnije. Grad je grad. Sad ko će da, kako da kažem... E, a kad kažete... Ko će da ima to plane, ako vodovod... Ali ne, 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 Zorane, ako kažete Republika, grad je grad. Još jedna od stvari koju smo često puta mogli da čujemo. Da grad uslovljava formiranje Republike. Pa dobro, svako bi to tražio. Pa šta nam je onda sad važnije, da pričamo o formiranju gradske ili ove? Za sada će se valjda formirati, pa i postoje neki rokovi, ne znam ja kada će se formirati vlada, možda tek u septembru. Ali nam odgovara da to traje do septembra sad? Kad imamo pritiske, a možemo da govorimo, čekajte, nemamo vladu da formiramo, pa da gledamo, možda se završi, kako rekoše, 9. maja, pa ne budemo imali sve to. Ako se setimo bliske istorije, kad je posle prošlih izbora, koliko imamo SNS? 190 poslanika. 180 i nešto. Pa smo čekali poslednje rokove, je li tako bilo? Sada SNS sa koalicionim partnerima ima 120. Sad bi bilo logično da ti pregovori oko vlade zaista i potraju i nije lako, stoje ove odluke, posebno što posle 24. februara mora da se odlučimo šta ćemo i kuda ćemo. Logičnije je da idemo do krajnjih rokova. A možda će da se desi to što vi 9. maj priželjkujete ili ne, vi možda ili ja priželjkujem, sagovornik ne priželjkuje da se desi takva vlada koja će da ima 140-150 i da Srbija krene stvarno ka evropskim integracijama. Jer verujem... Da se ukrca na Titanik. A? Da se ukrca na Titanik. Jer verujem da osim takozvanih srpskih suverenista koji bi voleli da mi krenemo u 90-te, radovali bi se i u Podgorici, i u Prištini, i u Zagrebu, da Srbija izabere taj put. Iz dva razloga. Prvi je što bi bili u pravu tvrdeći da su, u stvari, da je Srbija lažno proevropska, da smo mi mala Rusija i tako dalje. Znači, oni bi dokazali da su u pravu. I drugo, takav zaokret Srbije od Evrope bi njih pogurao. Oni bi brže ušli prema Evropskoj uniji, počeli bi pregovori sa Albanijom i tako dalje. I jedna od posledica bi bila svakako i otvoreni Balkan bi bio mrtav kada bi mi to odlučili. Ali ako je to srpski interes za suvereniste, a iako su oni u većini, iako Vučić, iako to nije pričao u kampanji, pričao je suprotno da je strateški cilj Srbije članstvo u Evropskoj uniji,
Bože moj, ići ćemo, mada bi bilo poštenije da se ponove onda i republički izbori i da SNS izađe sa antievropskom politikom, verovatno bi dobio i više poslanika nego što sad ima. A vi šta kažete, koga možete da vidite u budućoj vladi? Pa ja prvo... I možete li da zamislite da, prvo lično mislim da likuju komšije, da, upravo ovo što je Zoki rekao? Pa oni kažu da, tiče, da smo mi to. Što se tiče odugovlačenja, formiranja vlade, to vrlo često mogu da budu i kadrovska rešenja. Problemi kadrovski unutar, čak i unutar partijski, ne samo među koalicijom i tako dalje. I to se često dešava, to nije ništa neobično, jeli? Međutim, kada govorimo o ovom konceptu suverenizma i globalizma, globalističkom, neoliberalnom i suverenističkom konceptu, to je jedina ideologija po kojoj liniji se deo ceo svet sada deli. Naravno, to ne može da obiđe ni nas. Pa u Amerika se podelila na 74 miliona neoliberalnog globalističkog dela i 70 miliona, bar po rezultatima onih izbora, kakvi su zadnji bili Biden-Trump. Dobro. Jer je Trump očigledno, odnosno ta opcija koja je njega, ta desni deo duboke američke države koji njega podržava, suverenistički. I odatle počinje, i to je ono što mi ne treba da zanemarimo. Dakle, podela na globaliste i suvereniste je i u Americi vidljiva, i to jako. To ćemo tek vidjeti sad na ovim izborima sljedećim koji slede. Amerika je i dalje jedna od najvažnijih zemalja na ovoj planeti, prema tome tu počinje i završavaju se mnogi stvari. Tako da se po toj liniji mora deliti ceo svet. I ovo što se u Ukrajini događa, to je rat između suverenista i globalista. Globalističkog načina shvatanja države, teritorije, suvereniteta i suverenističkog. Kad kažemo suverenisti kod nas, ja to nikako ne vezujem, niti za antievropeizam, niti za prorusku varijantu, niti bilo šta drugo. Nego zašto? Biti suverenista kod nas, znači uopšte biti suverenista, znači staviti u prvi plan interes sopstvene države. Šta nam je interes? E, to je upravo ono gde se mi delimo. Neko misli da nam je interes da uvedemo Rusima sankciju, Rusiji da se uvede sankcije, jer će 200.000 radnika ostati bez posla. A drugi, među kojima sam i ja, mislim, ako Rusima uvedemo sankcije, dobit ćemo istu posledicu, 200.000 radnika bez posla, jer nećemo imati gas koji imamo danas po 270, a uskoro, ne znam, po 400 ili 500 evra, nego ćemo imati na nivou evropskih cena koje će biti 1.300, 1.500, više i ne znam koliko. I isti rezultat, jer te investicije su i kompanije koje su sa zapada došle. Ne zbog toga što nas neće naši... Samo vas saslušajte, molim vas. Ne zbog toga što oni vole Srbiju i vole vlast u Srbiji, nego zbog toga što imaju jeftinu proizvodnju, isplativu proizvodnju. Onog trenutka kad ne budu imali isplativu proizvodnju, imat ćemo rezultat. Zatvaranje tih fabrika, ostanak radnika na ulici i još jedan negativni rezultat, koji je negativniji mnogo od svega toga, a to je da ćemo izgubiti podršku u jednim nacijama. Rusije, koja definitivno i jedina čvrsto stoji na toj liniji očuvanja državnosti Srbije. E, dobro. Ajde sad, to je ono što... dobro, sad da... Znači, imam šta znači suverenizam? Suverenizam, suverenistička varijanta je pokušaj da se na neki način, kako bi to rekli sa ovim novorečnikom, ishendluje te dve komponente. Neki zagovaraju to da to mora da se odluči. I da mi moramo konačno da kažemo, i to je jedan od pritisaka Zapada, ja lično mislim da ne. Evo zbog čega. To je jako licemeran pritisak. Sjedinjene Američke Države, koje inače drže Evropu pod okupacijom kroz taj globalistički neoliberalni sistem, naređuju Evropi da zabrani uvoz, recimo, evo nafte, da ne govorim o gasu. Sa gasom je gotovo izvesno da će to učiniti. Da zabrani izvoz ruske nafte. A u isto vreme, Amerika 40% je povećala uvoz ruske nafte, koju istu tu prodaje sada skuplja Evropskoj uniji. Znači, to je jedan potpuno licemeran odnos i taj odnos se sada prenosi na nas. Zašto to ne mogu da narede Orbanu? Ali Macron je imao juče neku izjavu da se tome još ne razgovara u Evropi. Zašto Orbanu ne narede da se pridruži gasnim i naftnim sankcijama? On je suverenista. On gleda interes svoje države. Dobro, i šta vi hoćete da kažete? Da mi treba da čekamo dok svi oni, pa da onda ne odlučimo. Tako je. Dobro. Znači, moramo dobiti na vremena. Bilo je nekoliko netačnih stvari. Samo da ispravim, američka ministarka financija je juče rekla da prikoči Evropa sa embargom na rusku naftu i gas, ali pre svega na naftu, zato što bi to podiglo cene nafte u celom svetu, pa bi Putinov režim imao koristi od podizanja cena i tako dalje, znači upozorava iz Vašingtona da nemojte idete tim putem ili polako idete tim putem. Drugo, ove takozvane suvereniste u suštini, pretpostavljam da su to i oni koji idu po ulici sa slovom Z i nemaju empatija za žrtve,
ukrajinskog naroda, iako bi, bar u Srbiji, to trebalo da bude nesporno, jer smo i mi bili žrtve u jednom trenutku pre 20 nešto godina, ali pravi im problem naš brat Xi Jinping. Kina je apsolutni lider globalizma i globalistička sila i sam projekat Pojas i put je baš najveći globalni projekat, zato što je to kineski državni interes. Šta da rade oni sa svojom robom, nego da dođu do Evrope, do 500 miliona Evropljana koji imaju veliki standard i tako dalje. Po Trumpom, koji je bio TZV suverenista, Kina je apsolutno zauzela, kad kažem, lidersku poziciju u globalizmu. Biden, kad je došao, on je povlačeći vojsko iz Afganistana, rekao što bi mi trošili novac na afganistansku vojsku, kad ćemo taj novac uložiti u čipove, u poluprovodnike, da bi se takmičili sa Kinom u tome ko će biti lider globalističkog procesa u svetu. Amerika ili komunistička Kina. Mnogi suverenisti, posebno leve provijencije, kao što je Vulin, Kurti i tako dalje, imaju problem zato što su komunisti globalisti. Kineski komunisti i tako dalje. Oni bi voleli da i oni budu suverenisti, ali ne da se, zašto državni interes Kine nije da se zatvori u sebe, nego da se raširi po celom svetu. Tako da, ostavimo mi globalne. Orban je uveo sankcije Rusiji. Orban i Mađarska su na listi neprijateljskih zemalja koje je napravila Rusija, zato što su na njoj sve zemlje Evropske unije. Pa ja bi možda suvereniste uputio, srbijanske, ove ovde, da možda slede Orbana. Eto, ako je Orban suverenista, što ne bi mi kao i Orban? Eto, uveo je sankcije, ne da preko Mađarske da ide oružje za Ukrajinu, neće da šalje, ali prima izbeglice, njegove banke i njegove finansijske institucije poštuju ono što je odluka Evropske unije, ne sarađuju sa bankama. Znači, suverenista Orban je se povinovao celoj Evropi kako je uradila, uradio i on. Normalno. Tako da, to je jedna opcija. Druga je opcija, ma jok, mi ćemo da budemo suvereni i da obradujemo i Prištinu i Podgoricu i Zagreb. I na kraju krajeva, možda to nije loše. Nama neće da bude dobro. Mada ako neko misli da je ponovo putovanje sa vizama, nezaposlenost, kraj otvorenog Balkana, srpski interes, nek tako bude. Ali će zato komšijama od naše politike biti bolje da će brže ući u Evropu, a valjda, kao svake komšije, valjda nam je drago ako je komšiji dobro, a ne loše. Da. Meni bar tako... E, a dobro, ali vi verujete, je li verujete ono što se moglo čuti mnogo puta kada su rekli, ma dobro, razumeće Rusi, mali smo mi za njih, ne značimo mi njima ništa kao tržište, razumeće oni poziciju Srbije da moraju da se uvedu sankcije, oni su naši prijatelji, puno puta su to dokazali, da će oni to razumeti što mi moramo raditi kada nas stisnu do kraja. Vidite, ta šizofrena situacija u kojoj se Srbija godinama nalazi. Iako je Zaharova podsjećala šta znači prijateljstvo. Metaforično ću vam pokazati otprilike kako to izgleda. Srbija je jedno malo dete koje se nalazi između dva odrasla čoveka. Jedan joj daje bombone, mazi po glavi i ona ga voli. Tog koji to radi. Voli ga. A ovaj drugi joj stalno lupa čvrge i vuče za uši. E, njega se plaši i sluša ga. To je odnos između Srbije, Rusije i Zapada. Dakle, ta priča o tome kako mi ništa nećemo naškoditi Rusiji, možda ona ekonomski ima neko opravdanje. Ja sad ne mogu te cifre da izvodim na taj način da apsolutno tvrdim da ili na ne. Ali svaki prekid saradnje trgovinske nekom će štetu naneti. Kome veću, a kome manju, uvek je to onaj manji partner, onaj ko više veću štetu trpi. To je samo način da se omekša varijanta onih koji su izričito protiv uvođenja sankcija Rusiji. Znači, ta priča o tome, eto, mi ništa njima nećemo naškoditi, pa oni će nama ponovo oprostiti, i tako dalje, i tako dalje, Đura će te oprostiti, i tako dalje. To su
jednostavno mehanizmi za umekšavanje te političke odluke koja je veoma važna i za koju mislim da apsolutno još vreme niti je sazrelo da se o tome niti bi smeli govoriti. Dobro, je li to odluke ili mi možda imamo kredit i kada su uvedene sankcije, kada je i Rusija bila protiv sankcija koje su uvedene ondašnjoj... Gledajte, nemojte upoređivati nekoliko perioda, vremenskih perioda, istorijskih, naravno da je bilo tu uspona i padao. Ako se vraćamo nazad, pa taj nas je Zapad tukao, bombardao, ubio našu decu. Opet se vraćamo na to. Ali gledamo sad nekako da taj neki period malo pomerimo dalje od nas. Da bismo kao mogli trezvenije da razmišljamo. Tako bar ja... Čini mi se da je to neki opšti ton u javnosti. A sad bi vam mnogi na to i rekli da se Rusija te 99. na fin način povukla i da je odgovaralo što je bila NATO intervencija na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Da bi se NATO zadržao tu neko vreme. Sa tim se mnogo manipuliše. Čitava operacija sada nagovaranja Srbije da uvede Rusiji sankcije. Znači, a sad sve to koristi za opravdavanje svoje invazije. Može, pa samo hoću da mi obratite. Mogu da završim. Može. Hvala. Dakle, čitava operacija kojom se sada Srbija gura u taj veoma loš potez, da kažem katastrofalan potez za Srbiju, uvođenje Rusiji sankcija, je za cilj ima ostavljanje Srbije na cedilu bez jednog saveznika i vraćanje na poziciju od pre 99. godine. Mi tu poziciju više nikad sebi ne smemo da dozvolimo. Pa mi smo videli šta smo doživjeli kad smo bili na čistini bez igde ikoga. Dobro. A što se tiče povlačenja Rusije, i naravno, da se to dogodi, sada bi opet ovi isti, naravno među njima i moj današnji sagovornik, rekli bi, eto, Rusija nas izdala. Ne mi smo napravili problem, nego Rusija nas izdala. Ne nas su natarali da napravimo problem, nego Rusija nas izdala. A ovaj drugi scenariju nije vraćanje od 90. A sad ću još jednu stvar da raščistimo, pošto se oko toga mnogo manipuliše. Ruski bataljon koji je došao na Kosovo 99. godine, on je došao na poziv tadašnje vlasti i tadašnje države. Ruskom ustavu je izričito zabranjena upotreba ruskih oružanih snaga na tuđoj teritoriji bez poziva. Oni bez poziva nisu otišli u Siriju, nisu otišli ni u Ukrajinu, odnosno u Donbas. To je sad malo problematično pravno, pa možemo o tome da razgovaram, ali u Srbiju su došli, na Kosovo su došli na poziv tadašnje vlasti. Iza toga, kada je trebalo da se reši problem između njih i, kako oni kažu, zapadnih partnera, oko kvota tih kontingenata na Kosovu, bila je potrebna odluka, odnosno izrečit zahtev, odnosno poziv srpskih vlasti, na čijem čelu ste vi bili onda i Koštunica kao predsednik. Na tri izrečita zahteva, upita ruske strane, mi nismo pozitivno odgovorili. Razlog povlačenja ruskog bataljona je protivpravnost daljeg njihovog boravka na tom prostoru, a ne izdaja Rusije kako to pokušavaju mnogi da govore. Ajde da se vratimo u dakle, nemojmo da manipulišemo sa tom stvari. Da se vratimo u sadašnjost, molim vas. Inače, Putin je povukao bataljon zato što se dogovorio sa Zapadom da kad krene na Čečeniju i na Grozni, da ga ne maltretiraju sa ratnim zločinima i tako dalje. Zato je povuko. A samo mi recite, da li je tačno ovo da je tri puta tu Koštunica? Nije tačno. Da se vratimo u sadašnjost. Ima dokaz za to. Da se vratimo u sadašnjost. Ajmo. Neuvođenje sankcija znači da mi ne želimo da idemo ka Evropskoj uniji. Možda mi na rečima možemo da kažemo mi hoćemo, ali hoćemo kao do sada. Oni će da nam kaže, znate šta, ali ne može kao do sad zbog 24. februara. Putin je vama izmakao rusku stolicu. Pomerio je. I vi ako hoćete na nju, vi mora da se odmaknete od ove. I onda, kako da kažem, sledi ono što sledi. Povlačenje, prekid svih investicija, nikakvi putevi neće moći da budu završeni, vraćanje viza, bože moj, idemo, hoćete jeftin gas i naftu, evo. Pa opet povratak u 90. Jeste, ali, pa što, mnogi ljudi misle da je to bila pravilna politika, da smo tada branili svoje nacionalne interese, da je to prava Srbija kakva treba da bude, jer tako mladi iz takve Srbije odlaze, doći neki Sirijci i Afganistanci koji će raditi, plaćati doprinos. Ali ne odlaze takvi mladi u Rusiju? Svakako da ne odlaze. Na kraju krajeva još kad je Tito dao pasoše 66. ljudi su glasali gde je bolji život. Ali ostavimo zastupnike tuđih, a ne srpskih interesa. A šta nam je sad interes? Kako ne razumeš šta nam je interes?
A šta je sad nacionalni interes? Kako može neka zemlja da uđe u NATO ako nema rešen teritorij? Evropska unija je šarena laža za ulazak u NATO. Dakle, NATO, Srbija nikad ne može da uđe u NATO, dok je nerešen status Kosova sa srpske strane. A u Evropsku uniju može? A je li može u Evropsku uniju bez rešenja problema Kosova? Pa kao što vidimo... Ne može. Poglavlje 35 kaže to i to tačka. Svakako, svakako, ali... Niti je Ukrajina ikad mogla da uđe u NATO dok ne prizna okupaciju Krima. A pošto to ne priznaje, donele zakone, tako da priča. Ali, vratimo se mi na Putina. On je uradio nešto što ima za posledicu sve suprotno ono što je želeo. Jača NATO na granicama Rusije. Švedska i Finska idu u NATO. Sa Finskom duplira se granica NATO-a i Rusije. Poljska traži atomsko oružje na svojoj teritoriji, ali to je njegov problem. Nek se devera on, njegova kamarila i ruski narod sa tim odlukama. To nema... Mi nismo to tražili. Mi smo glasali da osudimo rusku agresiju i u toj rezoluciji Generalne skupštine traži se povlačenje momentalno ruske vojske iz suverene zemlje. Mi i 142 zemalja. To su 3/4 zemalja. Sada, ako odustanemo od onog, od deljenja vrednosti, ajde kažemo sankcija i svega onog, ne, to znači, mi šaljamo poruku, ono smo se šalili što smo glasali. Pošto pošaljamo poruku da smo se šalili, da je to bilo samo da bi nam uredbom Evropske unije dopustili da još možemo da uvozimo od Krka naftu u firmu koja je u većinskom vlasništvu Ruske države, onda će i to prestati. Kad kažemo da smo se šalili, da mi u principu nećemo da uvodimo sankcije, kad sledeći put bude neko glasanje, mi ćemo da glasamo kontra. Vrlo protivrečne signale ova tehnička vlada i Vučić šalju. Ne znam zbog čega, da li se nešto dešava što mi ne znamo, ali je činjenica da smo mi sa dosta velikim zakašnjenjem prihvatili sve one sankcije Evropske unije protiv Rusije koje su uvedene zbog okupacije Krima i delova Ukrajine 2014. Mi smo ih prihvatili proletos, kad smo to uradili, ili jesenas, polako. Sad ovaj zaokret da nećemo da idemo Orbanovim putem, nego putem Slobodana Miloševića, jeste malo čudan. Ali ajde da ostavimo vreme, možda, sjećate kad je, pre nego što je Putin napao Ukrajinu, da su dolazili razni zapadni emisari, normalno pričali su da će biti napada, Putin je govorio, ma da, tamo posla, kakvi, čak i Zelenski rekao, nemoj bre da mi plašite strane investitore sa tom pričom. Ni on nije verovao da će se to desiti. Znači, režim koji laže, što mu verovati bilo šta. E sad, kad je Putin ušao i izmislio neku priču, te nacisti, te ne znam, nikakve laboratorije nije pominjao, nego je tek posle kao otkrila vojska i tako dalje. On je napravio nešto što je nas uvelo u problem, nas i celu Evropu. I sad mi hoćemo da budemo sa Evropom, što kažu ovi Nemci, pa čekajte, i mi smo zavisni od gasa. Isto, i od nafte, pa šta da radimo? Biće kako će biti, svima nama živimo, moramo da ga zaustavimo. I prosto ako mi mislimo da možemo da pomognemo Putinu da preživi izolaciju i budući raspad Ruske federacije, jer i to će se desiti u roku od 5 godina, to je malo blesavo. Podseća me na situaciju iz 89. kad su srpski komunisti na čelu sa Miloševićem slavili hapšenje Gorbačova od strane nekih ludaka iz vojske, kad nisu shvatali ili nisu htjeli da shvatali. Nisam ja shvatio ovaj raspad Ruske federacije, sad što ste pomenuli. Pa šta mislite, da ovo će da prođe bez posledica po Rusiju? Pa agresija na Afganistan je dovela do raspada Sovjetskog saveza, kako vam to nije jasno. Ovo će dovesti do raspada Ruske federacije u nekom budućem vremenu. Za 5 godina.
Pa možda za 10, ne znam. Koliko je prošlo? Možda za 205, jel? Dobro, za 205. Vratimo se mi na to. Znači, Putin je uradio sve i ovo je istorijski događaj. Možda i značajniji nego pad komunizma u Moskvi i rušenje Berlinskog zida. I ujedinjenje Nemačke i sve ono što je sledilo. Sankcije Rusije će trajati godinama, decenijama, dok je Putin na vlasti, a možda i posle. Znači, ako dok ne naiđe neki Gorbač. Da. Da li će oni koji su dobili poverenje ili će sastaviti vladu, a dobili su poverenje građana svi oni koji su ušli u parlament, jel tako? Dobro. Da li će biti svesni istorijskog trenutka da ne budemo drugi put u 30 godina na pogrešnoj strani istorije sa posledicama koje smo imali kad smo tada sa Miloševićem bili na pogrešnoj strani istorije, to ćemo da vidimo. E, dobro, a šta nam je još izazov pred budućom vladom osim ovih sankcija? Ajde, kratko pa da pređemo na Francusku i na Crnu Goru. Kada su sankcije u pitanju, da rešimo jedan problem, jednu dilemu. Sankcije koje se na ovaj način uvode, to je samo teško kršenje međunarodnih sporazuma i konvencija o trgovini. Kao što je agresija na Ukrajinu. Prema tome, sankcije predstavljaju mehanizam koji je u nadležnosti Ujedinjenih nacija. Takvih sankcija nema. To su pojedinačne sankcije pojedinih zemalja ili grupacije zemalja ili u ovom slučaju Evropske unije. Evropska unija ima određeni mehanizam u svom pravnom sistemu za uvođenje određenih sankcija. Ja mislim da su sankcije alternativa ratu. Prema tome. Jer ako nema sankcija, onda bi 141 zemlja koja su osudili agresiju trebala da da svoju vojsku i da uđu u Ukrajinu i istaraju agresora. Pošto to ne žele te države, sankcije su blaga alternativa vojnoj intervenciji da se agresor zaustavi u razaranju. Ako dozvolite da je završim samo ovo, hvala vam, ovo prilike izražavanje suprotnog mišljenja uvek korisno u nekom dijalogu. Dakle, ako govorimo o sankcijama, koliko je zemalja uvelo sankcije Rusije? O kakvom problemu ekonomskom govorimo? Naravno, svaka sankcija jedne države, prekid trgovinskih odnosa jedne države sa drugom državom za neki procenat umanjuje i nanosi štetu. Ali ako pogledate da je to samo, da su to Sjedinjene Američke Države, Evropska unija, Japan i Južna Koreja, i ne znam da li ima još koja zemlja, mislim da ne. Australija. Mislim da ne. A da 2/3 čovečanstva nije uvelo. Australija uvela. 2/3 osudilo agresiju i zatražilo povlačenje. To je 140. A koji je rezultat drugog glasanja bio već? Kad govorite o našoj nekoj recesiji u našem povlačenju. Već preko 50 zemalja je 143, 92. Pustimo mi Japan i to. Znači, 51 zemlja je povukla svoju, na neki način, svoj način razmišljanja o tome. Dakle, kad govorimo o sankcijama, sankcije predstavljaju također jednu vrstu agresije. Na ovaj način izražen. Ali blažu nego vojna. Sankcije predstavljaju prekid svih onih obligacijono-pravnih ugovora koji postoje između država trgovinskih, jer to nije odluka Saveta bezbednosti, to nije odluka Ujedinjenih nacija, već odluka pojedinih zemalja. A agresija na nezavisnu zemlju, što predstavlja? Kada govorite o agresiji, kada govorimo o agresiji uopšte, a kako je Zapad znao, kako je Zapad znao kada će Rusija krenuti? Zapad nije znao kada će Rusija i da li će Rusija krenuti. Ali su znali kada će Ukrajina krenuti na Donbas. I taj datam je bio fiksiran. A Ukrajina je čekala da se nagomila 100.000 vojnika, pa da onda krene na Donbas. Ukrajina je pre toga nagomilala 120.000 vojnika, to je upravo sad ova grupacija sa kojom kreće sukob. Pustimo sad, vratimo se Srbiji. Srbija je jedina zemlja kandidat za članstvo u Evropskoj uniji koja nije uvela sankcije. Ostali kandidati su uveli Mađarska, ova Makedonija, Severna. I rekao juče Bilčik šta to znači, budite suvereni, ali suvereni da. Suspenzija kandidatskog statusa sa svim onim posledicama koje sam naveo. Što je za većinu suverenista pravi srpski interes? Ajde da kratko moramo da pređemo na još dve teme. Može li se desiti u Francuskoj ono što se desilo pre nekoliko godina u Americi, da se iznenadi da Le Penova dobije i ako Le Penova ne dobije, nego Macron dobije drugi mandat, on bi bio, ako se ne varam, posle Širaka prvi put da je neko... Dobio dva mandata. Dobio dva mandata od 2001. I šta bi to značilo? Ovde negde bio natpis, on kad pobedi sprema Srbiju za Evropsku uniju. I da li u drugom mandatu može se
pojaviti neki lider. Evo, da li je to Macron kao što je bila Merkelova, da bude tako neki jak igrač, nezavisan, iako nam se činilo početkom ove agresije da je on bio nekako najprezveniji. Pa išao je najčešće kod da. Putina, ovaj ga je primao i tako dalje. Može li se desiti da pobedi Le Penova? Pa, sve je moguće, ali po istraživanju javnog mnjenja to nije realno. Ne možemo napravimo nikakvu paralelu sa Trumpom i izborima koji su bili kad je on pobedio? Ne može. Kad smo isto mislili da neće se to desiti? Posebno, čak i da Putin ovo nije uradio 24. februara, pa bi možda... Bilo tešnje. Tešnje bi bilo, ali ovde prosto mislim da će biti razlika, ne znam, 55-45, 10, otprilike koliko je trebalo Crnogorcima da obnove državnost Srbije. A može li Macron, ako bude reizabran, da ojača svoju poziciju i koliko će mu smetati u tome problemi koji ima kod kuće? Francuska je kao stalna članica Saveta bezbednosti. U Evropskoj uniji trebala da zauzme ulogu Engleske, odnosno Velike Britanije, nakon izlaska iz Evropske unije. Jer je također stalna članica Saveta bezbednosti, nuklearna sila i tako dalje. Međutim, Sjedinjene Američke Države favorizuju Nemačku. I to je sada određena vrsta dualiteta između Nemačke i Francuske. Macron, koji je doveden kao globalista, izričiti predstavnik neoliberalnog globalističkog bankarskog sistema, jer i potiče iz tih krugova bankarskih, on je kroz ovaj svoj prvi mandat napravio jedan ozbiljniji otklon od globalizma i to je ono što će mu doneti prednost, po moje proceni, za eventualnu pobedu nad Le Penovom. Dakle, slažemo se da će pobediti, je li tako? Da. Ja lično mislim da ima veće šanse, ali ne bih isključio mogućnost da dođe i do nekakvog... Zar nije bilo mešanje unutrašnju politiku Francuske to što su svi čelnici Evropske unije podržali Macrona? Pa, moram da razumete... Nije kad je njihov kandidat u pitanju. Evropske integracije počinju sa integracijama partija. Evo, na primjer, pustimo Francusku, ona je članica Evropske unije. I u Evropskom parlamentu sede predstavnici raznih političkih grupacija. Desničari, konzervativci, ekstremni desničari, liberali, socijalisti i tako dalje. Naprimjer, SNS ima dobre veze i zato je, kako da kažem, Vučić imao naklonost Merkelove, zato što pripadaju istoj Evropskoj partiji. Kao što Macron je prvi liberal koji faktički je došao na čelo Francuske. U Francuskoj nikad nisu liberali bili jaki, kao što su, na primjer, najjači u Holandiji, malo slabiji, ali bitni u Nemačkoj. Liberalna partija nije bilo. U Francuskoj se smenjivali levičari, socijalisti i desničari, takozvani degoli. Ne govorimo o ekstremnim desničarima, dobro, kao što je Le Pen. Govorimo o Sarkoziju, pa pre toga Širaku i tako dalje. A ovamo su bili Hollande, Mitterrand i tako dalje na levici. Macron je prvi koji je centar, koji je liberal. Mislim da, pošto su liberali i u nemačkoj vladi, doduše kao treći partner posle socijalista i ovih zelenih, oni su, ne znam, najslabiji partner, ali su tu. Mislim da će ono što je uradio Putin, ujedinivši Evropu, ujedinivši i povezavši čvrsto Vašington i Evropsku uniju, a verovatno je hteo da ih posvađa, a postigao je suprotno. Kao što je hteo da odalji NATO od svojih granica, a u stvari ih je približio. Kao što je hteo da napravi razdor... Pa znači sve što je hteo dobio je suprotno. Pa prosto postavlja se pitanje čiji je on čovek, za koga radi. A što se nas tiče, to je, kako da kažem, ja zaista mislim da mi ne možemo da budemo veći Rusi od Rusa. Ako su oni rešili sebi takvu štetu da naprave... Pa kako mi možemo da im pomognemo, osim da im, eto, glasali smo i rekli, ljudi, nemojte to da radite. Da, pustite te parole, nemojte. Pa što? Pa ne možemo mi. Vodimo ozbiljan dijalog, nismo na nivou propagandista. Što? Kako mislite? Ja vas cenim jako ozbiljno u tom pravcu. Nekako mi to slažem. O to, nismo mi veći Rusi od Rusa. Čuo sam jednog propagandistu koji je rekao, ne možemo mi da budemo veći Srbi od Srba. Da, da. Došla... Putin je doveo u situaciju na Srbe da kažemo, čekaj čoveče, pa ne možemo mi da budemo veći Rusi od vas, ako ćete vi to da radite.
Putinova reakcija je iznuđena reakcija i nemojte pričati o tome, svaka druga rečenica mi Putina. Ajde sačekajmo da se završi to što je Ukrajini počelo, nažalost. Ko voleo rat u kući mu bio što kaže nikoga, niti opravdava, niti voli. Može li se završiti do 9. marta? Ali ne vjerujem da će moći da se završiti do 9. marta. Ali do 9. marta će se vidjeti ozbiljni rezultati nekih aktivnosti na samom frontu tamo i tako dalje. Što se tiče ove čitave situacije koja se tamo događa, u krivičnom pravu postoji jedno moderno krivično delo koje se zove porodično nasilje. I često. Porodično. I često. I to je sad moderno krivično delo. Jako moderno krivično delo. To je rat između NATO-a i Rusije preko leđa Ukrajine. Dakle, nemojmo... To je isto ono što se događalo u Vijetnamu. Ali je onda Sovjetski savez bio ovo što je sada Amerika. Odnosno što je sada NATO. To je isti potpuno model. Dakle, oni ratuju preko leđa nekoga na nečoj teritoriji i taj tamo narod strada. Ali, to su bratski narodi. Oni su dugo živjeli zajedno. Oni su dugo živjeli u istoj državi. Oni su iste vere, istog porekla, istog plemena i tako dalje i tako dalje. Meni to ovako izgleda. Stariji brat bije mlađeg brata zbog toga što je ovaj doveo narkodilera sa svim oružjem i laboratorijom za proizvodnju heroina u kuću. I to je sad njihov međusobni obračun. Ovo govorim sa aspekta ovog našeg suverenizma. Dakle, mi u to ne treba da se mešamo. Ne treba da se mešamo. Ne treba. Osim što... Svi nam je jasno, treba da se distanciramo dokle možemo, ali doći će kad ne bude više možemo. Osim, da, i da primimo posledice toga. Suspenziju kandidatskog članstva, vize... Pa posledice su izbeglice i treba da ih primimo i da ih... Tako je, i izbeglice. Naravno, sve to. I prosto, kako da kažem, stari brat bije mlađeg brata, ali je poveo Čečene da, kako da kažem, šire pravoslavlje među mlađom braćom, ali sve će to doći na naplatu, kao što je došlo i nama na naplatu. Jer faktički Putin je krenuo potpuno isto i propagandom Miloševićevim putem, pa kako se to završilo? Prosto završilo se loše po nas, Srbe i Srbiju, ali i dalje ima mnogo ljudi koji misle da je to bila ispravna politika. Sada će Vučić morati da odluči ili ide tim putem, Miloševićevim, znači da sledi Putina ili nekim drugim putem. To, kako da kažem, ja verujem da se Kurti u Prištini i u... Neće radovati. Ne, ne. Da, ako idemo Miloševićem putem, radovat će se kako se... A ne, ja kažem da će uraditi Vučić ono što se neće Vučić radovati. A možda hoće da uradi. Gospodine Ostoviću, rat je. Mi smo, kako su nam Amerikanci to svojevremeno rekli, setite se, vi ste na liniji vatre, tako? Jeste. Šlem na glavu. Tako je. I da ne kažem šta u roku. To je bilo moguće. Sagni se dok vatra prođe. To je bilo moguće do 24. februara. Moguće, nije. Hvala vam. Hvala vam. Imam još tema, ali nemamo sad više vremena. Dobro.